Jelena nam je pričala da je morala da krije svoj reket ispod jakne, jer da su je videli na ulici, ne znam da li udbaši ili policija, da je mogla da pretrpi strašne posledice. Sve dok jednog dana na naslovnoj strani Politike se nije pojavio Josip Broz Tito sa reketom u ruci, kako ga igra. Od tog trenutka tenis je nekako postao legalan sport u Jugoslaviji. Tamo gde smo bili.